Dido. Ne ama der burada. Mal kolaj. Ma kako, ovo gledaj ugašla. Šta? Ovdje treba štisnit, valko. Pa stisni, a ja, evo. Neće. Ajde lipo gori ko babe i donesi mi njezne očale, bolje vidim kroz njih, ništa ovdje ne vidim. Pa nije ti to do očala. Niči mala, ajde donesi mi lipo očale, jes čula. Jeste vi iz Zagreba? Da. Vidim po tablici. Živim u Zagrebu, a odavde sam rodan. Jeste dugo gori? Malo iza rata. Neka pamet, ima gori para. Niće idete vi svoje? Da. Jepa ih ja da ih jebam. Samo zebao ljude. Dobar dan. Dobar dan. Prometni vozač. A, kolega? Ajte naprijed, daj. Hvala. Ja mogu izaći ovdje. Mogu vas javiti do kokeza? Neka na križanjući. Zvaću ja Šur. Ne, usput mi. Neka, ostavite me ovdje, hvala. Thank you.
za krat. Josip. Hajde, uđi. Čačo. Bravo. Frane. Josip. Moja sučut. U jedan nisam da spravo, je, i misa poslije u tri. Aj, poji nešto, spuda se. Ne mogu, hvala na joj. Dolazili ljudi, donijeli te hrane. A gdje ćeš ti? Na veće. Kako je ona? A kako bi bilo? Tu je našla. Kola je Bobi pao. Ljudi, je li se više vidite? Anita! Anita! Aj, molim te, donesi mi ključe. Da, sa njoj da vodi kafić. Ne se sićaš? Ne. Išla je s nama u školu, poslije je dobro radila u Makarskoj. Zašto ga ti ne vodiš? Nemam vremena, stavno sam u džiru neko. Aj, nemoj. Nemoj šta? Nemoj mi sad početi držati prodike. Anita, Josip, moj Anita, brat. Anita, moj sučut. Hoćete popit šta? Nećemo, uzet ćemo stolice, idemo ćemo. Aj. Kad? Ej. A gdje je Mar? Odvela malo u sobu. A tebi kući Frane. Evo, došli ću ovo. Ajde. Josip, ja ćemo da vrši što treba za sutra. Bo te
Ostavite dite doma, idite se odmoriti. Od jutra ste ovdje. Idemo kući, aj. Ja spava. Srećo. Aj, ljubavi, diš se, idemo doma. Ajde, idemo, ljubav. Ićeš? Po šteriki. Slušaj, ide na doma. Aj s njim, pomozim. Hoćeš da ja? Neka. Uzmi. Koliko će mi uzeti? Ponesi sve. Triba će za gož. Čekaj. Triba, pribrojaj se. Koliko ih ima? 18. Svitlo, čače. Aj, probaj malo spavati, ha? Majko! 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 Hajde. Diži se, hajde. Mora ići na posao. Ajmo lagano. Ne, nemoj mi otvarat koltrine, Dario! Ajde, diži se. Sviš, nemoj mi toliko svitla, pušta se marinicu parke, ti pute puno prašine. Slušaj, Dinka će te obaći oko 6 i pusti u kuću. Neka neki dan. Rekla sam ti da je nisam ni čula. Ajde, ajde. Ali ti sad ideš, ča? Idem.
Aj, molim te, digni se iz kreveta. Kad ćeš se vratiti? Doću, aj. Ej, Bog. Ideš ti? Aj, molim te, pripazi malo bolje da nas mi ne izgleda dobro. Nema problema. Bog, Dina. Ajde, Bog. Slušaj, idući put ćeš mi stotku dati. Eto, aj goni. Živja. Aj, diži rampu, aj. Josipe, Jakove, požurite. Pusti me, mogu sam. On ne bi uopće, on ne bi vodu nosio. Prije 10 godina kad se igra balun. Sad se ne igra balun. Sim je prije 10 godina. To kad sam ja išao na utakmice. A dobro, znam. Doma i Ajaxe, ja. A dobro, znam koja je obrana bila. Daj mi palicu. Ti sjedi u balun. A sjedi. Ja ću. Frane. Moram još po moje. Jospa. Ajmo. Malo ga već jednom nauči poslu. Mladje, duplo bi vas košta onda. Ko bi će njezin i materina sprovod za kasnije. Ajmo našima. Dogovorili smo se da ćemo zajedno ići. Jesmo, dogovorili smo se, di su? Eto je. Ajde. Ej, baba. Ej, bog. Da niste ulac stavili? Molim. Na ulac ste mogli staviti. Pa dobro, ajde. Tekali smo. Jesmo. Franja umrla, mate. Ja vjetim, ja. Nije, Ika mi je reka. A je, je. Ajde, daj još ono tamo. Ja. Bože, kojima je vlastito vas da se smilovati i prašiti, smjerno te molimo za dušu službenice tvoje, Jelice Jonjić, koju si naredio da danas pođe s ovoga svijeta. Ne predaje u ruke neprijatelju i ne zaboravi je zauvijek, nego zapovidi svetim anđelima da je prime i povedu u rajsku domovinu. Ona se kute ufala i vjerovala. Nikad dakle ne podnosi paklenih muka, nego uživa radosti vječne. Po Kristu, Gospodu našem, amen. Amen.
Ako mi odgovara, odgovara. Šta smo mi odgovara? Nećemo ni mi tu govoriti. Čuješ? Šta je kod? Dođi ti, dođi sutra. Klemena ručak. Ja sam meso, ne znam ću mi. A dođi, ja vrka kuva ručak, šta je? Šta ti? Ne mogu, ne mogu. Jeo sam, znam da je domaće, to se vidi da je domaća hrana, koja je sigurno pokojna radila. Pokojna je to, gojle je radila. Amo ljudi, jedno za... Amo ljudi, amo! Jedno za moju mater. Ajde, tišta se svi. Ajde. Da, Bog mira. Josvo, popij za mater. Za mater nešto popij, ajmo. Pa znaš da ne pije više. Neka ne pije za mater, će popiti tamo ljudi. Ajde, živili. Za najbolju mater na svijetu, ajmo. Neka spavaš. Kaka je zemlja. Sasluža je. Najbolju mater na svijetu. Laka je. Radila se ona u životu. Dobra, vrijedna. Ovo su sve njezine trupe. Dobro, reka najbolja mater. Jakove, ajde. Jakove, ajde. Brzo ću ja za njom. Neće ona mene dugo čekati. Ajde, nemojte to. Tu smo uzate šta god zatribaš. Imaš i dicu. Ja ništa. A, ima i kat. Ajde, da smo i tebe vidjeli. Jesu ženi? Nisam. Vidiš da nema prsa. I kada ja gledam u ruke. Nećemo. Josipa, šta čekaš? Pa godine ti gubi. Mlađi, nećeš postati. Živa bi sva žena, šta je. Nije dok si mlada. Pa treba. Josipa. Treba bi, zašto? Viš mi dati ono svoju maramu? Možda, koja? Znaš, ono ratno. Ispod kreveta. Kaži mi. Ajde, dođi. Čekaj. Ajde, dođi. Reci Frani da ne pije više, molim te. Daj, Čača, pusti me, molim te. Ante, počaj. Šta radite? Josip će mi dati svoju maramu, jel' tako? Mhm. Ma vidi je. Privrću stricu po stvarima. Šta ima vez? Evo je. A šta će ti to? Treba mi to za borbe. Aj, bran se. Vidi je. Josipa, prikini. Prikini, ajde. Počela se baviti taekwondom. Ušit slike sa natjecanja gdje sam dobila medalje. Mm-hmm. Ajde. Bolje danas. A je. A jučer je bila malo u šoku. Ili ostaješ neko vrijeme? Do sutra. Evo ga. Daj. Aj, sidi. Pogledaj, Čača mi ga je kupio. Pogledaj kako je dobar. A, dobar je, dobar. Sad ću ti pokazat. Viš, ovo smo bili u Trogiru. Uh-huh. I dobila sam žensku petnula i bila sam prva. Bravo. Viš, ovo su eliminacijske, a ovo sam satrala žensku. Bravo, ne. A ovo sam... Ajde, Jospa, dobro, nemoj gnjaviti Jospa. Šta je? Jospa, nemoj gnjaviti Josipa. Ne znaš ko je ko. Dobro, ajde, ajde, dosta, ajde. Ovo je mater slikala. Trebala zna slika. Pogledaj, auto. Dobro je mala, muči. Ajde. Čekaj. Da, sad bolje. Sad idem Čači pokazat. Ajde. Ajde. Razveselija si. Ajde, da ću ti počeći. Brajo, radiš mi od čere zengo, a? Ajde, dođi sidi s nama ovdje. Ajde, sidi vamo. Ajde, Njača. Daj, Čači, pusu. Ajde. Aj, Bog. Bog. Sidi, brate, ajde. Ne znaj se, sićaš. Ovo je Luka, ovo je Damjan, ovo je Josip. Da sam malo ime po njemu. Pa i sliča malo. Nego, ti si dugo već u Zagrebu, jel? Od 26. Zagreb, a ne ovdje preko. Jel sam, da vidim Marino Čaču, molim te tamo. Herante! Po pizdi kada ga zovem tako. Herante! Živi li? Je, polako, polako, zete, aj, živi. Jebala ga, Njemačka da ga jebala.
A kad je diga kuću, bija ti je dobar, jel? Jebeš ti to, neću ja još dugo ovdje. Gdje ti? Ima čaču. Jel ovi živi? Trkni ga. Čekaj, čekaj. Daj ga, trkni. Čekaj, čekaj. Nemoj, da, to je gri, nemoj. A daj, nemoj. Baš moja lipa. Daj, maknut ću. Nemoj, pusti. Pusti moj, što je. Daj, ajde. Čekaj sekund, čekaj. Ja razumijem da je bancio, ne možeš stajat. Popu. Policiji gori, jel? Je, da. Jozo, jesi ti to? Ja sam Nika. Moja sučita. Oprosti što nisam stigao na prvu službu. U redu, hvala. Nika, živio mi. Živio. Moja sučita. Sokole. Ajde unutra, ajde. Nika je stigao. Jako je? Moja sučita. Nika! Dođi vamo, prijatelj, ajde. Gdje si ti, prijatelj moj? Ajde, moj sučut. Hvala. Hvala. Što ćeš popit? Nećemo drugo, patroli smo. Nemoj me jebat, popit ćeš mlado vino. Šta ćeš ti, malo? Ja ću sok. Ti ćeš isto vino. Riba te, nazivaj sa mnom. Ajde, živjeli. Ajde, za moju mater. Da će sok. Evo, idemo samo malo. Ajde, ajde, ajde. Smrševija si. A ti se udavlja. Kako vam je u službi? A kako će biti? Fali ljudi, mnogi traže premještaj. Mlađi biže u grad. Faljen Isus. Navijek. A vi me se ne sićate. Moj čača je Krešo, Talaja, ratovali ste skupa. Umra mi otac. Koliko ima već? A evo brzo 5 godina. Dobar ti je čovjek bio čača. I on je vas često spominje. Posebno južno bojište. Ne. Onda je Jozo spasio Gujicu i meni i tvome čače. Kako ti je mater? Ma u redu je. Nego Jozo, prije nek što odeš u Zagreb, ne vrati u mene. Kratko sam, ne znam, ću stići. Odugo ti malo vremena. Aj, dobro, dobro. O, evo, služba zove. Ajmo. Ništa, ajde. Pa, što ste došli. A gdje ćete vi? Po Safrane. A jebate, pa tek ste došli. Aj, to. A ko je njoj smija reći ne? Jedino Frane. Mm. Da, jedino nju i sluša. Mi ostali kada zidu govoriš. Yeah. Ima je zašto slušati. Ne bi škole završila da nije bilo nje, njezini pršuta. No, dobro. Da, ajde. Jel tako bilo? Ljudi, ljudi, kako se zva oni Srbin iz policije? Simikić. E, Simikić. Pa sjećate se kad su Frane i oni mali obili kiosk u srednjoj školi? Kaj je ona ošla k njemu i skuvala ga da mu ne napiše prije. Sjećaš se, Frane, šta si ono bio ukrao? Ajde, ajde. Ono je slije, futbaleri i timovi, jel? A ona zumu Simikića. Pa nemoj, pa kako to?
Pa mi smo prava partizanska kuća, pa pokojni did bi mu se u grebu okrića. Nije take žene bilo nigdje. Do pape bi ona došla da je meni tribu. Prekidam te, don Anđelko. Sjećaš se ti, Frane, kad si u vojsku otišao? U hos, jela poludla. Malija ima 15 godina i pobjegao u vojsku. A ona zum. Ošla ona put ravnoga doli na prvu liniju. Franu zauvo i aj kući. Šta sereš ti? Pa šta sereš ti, molim te, kada je tvoj sin ikad u životu pušao? Šta ti je? U jelici pričamo. Kad si ti moga sina? Misli ti na svoju vanilu. Laku noć. Ajde, Bog vam. Bog. Pomalo. Bog. Nisam ni zaspao. Šta cijelu noć sidiš? A šta si ti tako uranio? A navika. Kuva sam kao. Špopcama. Hoću. Mliko ti je na kantonalu. Zaključaj kuću kad izađeš. Ljude, dođi na čas. Jozo. Ovo ti je moja supruga Ljudmila. Josip, drago mi je. Drago mi. Mi je. Mi je. Ukrajinka, s
spojenac, oni tomu što sklapa brakove. Ajde, daj malo da pritrži. Ja bi sok. A vi živite? Živite u Zagrebu. Je u Zagrebu. U Zagrebu, na vrh nebodare, šesti kat ili tako? Četvrti. Četvrti, isti djava. Treba bi se vratiti ovdje. Dolazit će njih još. Ima njih karusa. Ajde, uzdravlji. Ben. Josipa, dosta! Dina, izdrži do kraja, Dina! Dobro, Josip. Dobro je. Samo nemoj krči stopala, slomit će sve prste, tako. Čvršće u gardu. Dobar. Kraj mjeseca je turnir u Mostaru, tamo vas hoću vidit prave. Idemo! Visite. A bi ja sam dolu, dućan. Stavljam sam čaj kuvat. Zaboravi. Mare, odlično ti ovo. Jel? Je, je. Na, Mare, kuvat. A to mi je cikva, da, dobro meso. A zelena je tvoja kat. Nema do tvojih slatkih poma. Gdje da sjeme ako hoćeš? Možeš posijat ovdje za kuće. Tamo ti ima sunca, gdje ti ona šuta. Nije još da mi uvatit Franu da to otkipa. A, Frane. Je, treba bi uredit dvor. Gazite po blatu. Ja dovatim vrimena, uredit ću vam. Ja sam, dođi sa mnom. Šta? Dođi da ti pokažem ovo što treba rediti, ajde. Jasmin, ja s vama. Ti ćeš ti. Nemoj, ostani, ti jedi.
Šta? Rekla mi je Kate za požar. Drugi put će sebe zapalit. Slušaj, Osa, nemoj me krivo shvatiti, ali ja imam posla oko kafića. Mala iđe u školu na treninge. Kate... Jebi ga, Kate stigne koliko stigne. A ti su u Zagrebu. Kate isto misli da neće moći sam. Dala mi je neki kontakt. Telefon gori u igranama. Šta, dom? Ej, Osa, dom. Nije ni meni drago spominjati. Što spominješ onda? Jebi ga, Joso, ti šiš gore u Zagreb, a mi ostajemo ovdje. Ajmo u kuću. Joso! Pičku. Al, nije mi tila poklonita ovoj curi koja fali, a bodnjoj poklonila 4. Poklonila, pa što nisi učila? Pa učila sam, ali nisam naučila. To ono jučer, jel? Mhm. Jesi radila? Niko ne ide kapulice. Ja neću to. Čekaj. Ajde, javi se da si stiga. Ćemo kafu popiti. Ajde. Jel ti ošao, brat? Je. Šta je? Čača mi se skoro zapalja jutros. Di? U kući. Išao kuvat čaj. Zaboravio, ugasiš faher. Aj, zašto? Slušaj, dolazi mi sin večeras iz Splita. Jel bi mogao ti umjesto mene raditi večeras? Ne mogu, jebi ga. Luka i Damjan donose ono, mora biti s njima. Šta će vam to? Kada na duvanu i viskiju ne zrađujete dovoljno.
E, ja sam. Ja stigao sam. Slušaj, slušaj. Ja ću brinut za Čaču. Sutra ću tražiti premještaj doli i ja ću biti s njim. Stani. Nerazo. Sami vrhovi.